That's fucking pathetic. Ne znam da se išta vidi, ali... Dobro jutro i dobrodošli u novi vlog. Idemo za Banja Luku na takmičenje. Došao je i taj dan. Kelažu smo juče sredjeli, sad ćemo ići samo da se proverimo. Bukvalno sam sad oči otvorio, ali to su čare vlogovanja. Statir mali. Telefon, punjač za GoPro. Statir veliki. Adapter za statir. I to, evo mogu vidjeti. Idemo da proverimo vagu, da imamo šta kažu kile, sinoć da sam bio ravan, sad ćemo da vidimo šta kaže. Pa na osnovu toga treba da pijem vode, to je nešto mi sad treba, po kojoj orašasti plod i to je to. Situacija je sljedeća, znači ovako. A da, ali opet svakako 73.700. Što je, se ogrejem ovako, što je odlično. Smijem da popijem flašu vode dok stignem tamo, tamo ću ići već se jednom i to je to, u putu izgubiti nešto. Odlično, idemo dalje. I evo, ušli smo u Bost. Još samo 6 sati stigli smo. Evo nas prva benzinska pumpa. Stigli u Bostu i vreme da se razmrdamo. Hajde. Ne s kolena. Sad ovako. Hajde. Trenutno je 12 sati i evo nas ovdje, znači, tu je Astrica iz pored kontejnera, dva smeća. Šalu na stranu, 12 sati je, stigli smo negde, bukvalno ne znam gde, sad ćemo da imamo, daj mi moj telefon. Stigli smo negde, sad gde smo, iskreno da budem, nemam ideju, ja sam vozao. A sad ćemo da imamo Google mape, da upalimo, pa ću da vam pokažem gdje smo stigli za sad. U suštini, mi smo tu, a idemo ovamo u Banja Luku, znači nismo baš jako daleko. Tako da lagano stižemo
laganim kasom. Novi Sad, ja pročito, na Heči. Novi grad. Novi Čad. Novi Čad. Došao je taj moment. Znači, vreme je. Evo ti išto. Ništa. Znači, prošli smo vagu. Čekaj, ovako da okrenem da me vidite. Znači, ovako, prošli smo vagu. Popio sam pol litre vode na eksu. Vreme je sada da jedemo ćevape, naravno u Banja Luci jedemo ćevape, nego šta drugo. Mislim, tu smo okolini, ali to je to. Jo. Najlepša će. Jedan da klopam ovo. Kasnije ću da vam snimim smeštaj. I to je to. Bitno smo stigli lagano. Vagu smo prošli malo pre. To je isto bitno. Da se primetiti. Imam hasa me, ćao. Ovako ćemo sa... Ajde, imamo da svetla. Ujebote. Znači, rezervu sam se neki buržujski, ne znam šta je ovo. Znači, stigli smo u apartman. Znači, soba jedna, pogled na grad, boleština. Sad ću snimiti kadar, odnosno prilazim odmah. Znači, jugle ovo. Druga stvar, silazimo dole, odnosno silazimo ovamo. Trpezarija, ogroman TV. I tu ima i kafe, odlično. Kažite čao za moj vlog. Ćao! Izlaz na terasu, naravno odmah sam se presvukao u šorci, majicu, jer vozio sam ja većinu puta. Ala, vidi ovo. Znači, pogled je brutalan. Ovo je baš bolesno izgleda. Baš prebolesno izgleda. Terasa tu se bleji. Podamo nazad. Podamo, što se beži. I sad ovamo ima još jedna soba. Ala, sto kao sto. Grejalica, krevet. Ovo je boleština, baš brutalno. E da, nisam WC pokazao, to nam je najbitnije. Znači, prolazimo. I... Hala, znači WC je futuristički onaj. Utičica pored. Brutalno. Kabina. I za veš mašina, znači sve haos dobro. Sad smo... Tako da... Da. Sad smo jeli, na ovi dođe što može da se sedne, znači da se oboješ. Znači sad smo seli, odnosno sad smo, nismo seli nego jeli. Kakav retard. Sad smo jeli i sad ćemo da kuliramo, odemo verovatno do marketa da uzemo nešto slatko, nešto da se gricka, pošto sad može. I malo ćemo da odmaramo, kasnije odemo do sale najverovatnije. I... To je to, sutra oko 12 počinjemo sa takmičenjem, naravno sve ćemo snimati, snimamo vlog sutra sa takmičenjem. Znači, nema, pogled stvarno kida, ne moš reći, pogled ovo, ajde da ovako. Kapa, čajeva, nemam pojma. A, nebitne stvari. Tu. O, brutal. To sam ja videla. Čoret, tu će se kuva kafa, znači onda dočekajte bombone. Šta je ovo? Bez šećera bombona, to nećemo.
Može. Može jedna ova. Ja ću ovu muku dvije. Ovdje je još jedna sobica. Dobro mu more. Idem da se odmaram. I naravno ne bi ja bio ja da ne dođem u hotel i kao svi će leći da spavaju, odmaraju, ne, ja idem u grad. Čafi ide u grad istog momenta, ide da istraži, da vidi šta se dešava. Idemo do nekog marketa da nađemo Konzum, nešto slatko, neke vode i tako te stvari, onako osnovne, potrebne za život. Hvala, jedan govna. Život. Ne, nego idemo sada se prošetamo, tako da iskuliramo malo, da vam bacim možda po koji kadar. Mada, vidjeli ste ono, najlepši kadar je bukvalno s terase. Brutalan, baš lep. A sad sam svjestan da stabilizacija kamere kida, tako da, ono, možda mi samo vidi ruka kako je držim, ali kasnije ću te namontiram lepo na držač za GoPro. Završili smo kupovinu, znači, kesa puna svega za 22 marke, odnosno 11 eura. U Srbiji ovo ne bi mogli da pazarimo, znači ni. I kad sam bio u Rusiji, gledali ste vlogove, isto je bilo sve jako jeftino, tako da, evo, puna kesa svega. Idemo sad u apartman pa ćemo probati, ima par stvari koje hoćemo da probamo, koje nisu odavde, odnosno koje mi nemamo u Srbiji. Pođemo da testujemo to. Naravno, jede se plazma. A druga stvar, apsolutne preporuke za apartman, ostavit ćemo dole ovako, odlično, ili tu, ili dole u opisu. Ajde. I sve ćemo srediti to u editu. Lajkujte video i ostavite subscribe. Evo ovako, trenutno se nalazimo u gradu, u centru Banja Luke. Došli smo da prošetamo jedan krug, ovo ću da propadnem u zemlju. Prošetamo jedan krug, skuliramo malo, najao sam se kao konj, nije mi dobro. Pa sad spržimo to, idemo tamo malo kasnije, da nisam rekao koliko sati, sat je negde oko pola sedam, tako nešto. Znači, idemo onda još jednom nešto da jedemo, onako sitno. I onda ćemo da... Ijo! Gle ovo! A ja! Bure! Jo! Prošetamo malo da vidimo šta ima tu po centru. Centar je ono ok, ništa posebno. Bili smo do sale još jednom. Evo sad ne znamo ime, nebitno. Andrija ili Andrej, znam da gleda ovaj video. Tako da, brate, hvala što si mi se javio, što si prišao da se slikamo, tako da hvala ti puno. Evo, dobio se pozdrav u videu. Ej. Tako da, uživajte u par kadrova, pa da završamo ovaj video. Pošto imam ovdje dobro osvjetljenje, iskoristit ću ovo da odjavim ovaj video. Hvala vam puno na gledanju, ostavite like, subscribeujte se na kanal, mi se vidimo sljedeći video. Šarujte se. Mi se vidimo sljedeći video na, a to će biti sutrašnje takmičenje i neke analize tih borbi. Hadi, ćao.